Neobično je, nam se stvari dešavaju iz dana u dan, skoro da smo oguglali na to šta nam se sve dešava. Ako nam se dešavaju bitne stvari, a mi se pravimo kao da smo, kao da je to sve normalno, da je to jedna promjena među drugima. I naravno da jeste, ako gledamo pod vidom večnosti, onda mnogo toga nije ni bitno ni važno i ispostavlja se da na celom tom putu mnoga lutanja su potrebna da bi se do nekog stiglo, jer se ne zna kuda se ide, ali se zna šta se traži i želi. Neobične stvari oko nas čine da živimo sada sasvim neobičan život. Vodimo ga prividno normalno, ali sve je drugačije. Ne možemo više ničemu da verujemo. Sve su reči izgubile svoju vrednost i stopile su se u saobraćaju označitelja, da ne kažemo u beskrajnoj medijskoj poplavi uređenog diskursa koji ne služi ni obaveštavanju, ni razmišljanju, ni bilo čemu, nego da se poigra našim osjećanjima. Da nas navede na ovom i na ovom. Jednom reču, pravi cilj američke behavioralne psihologije, koje uopšte ne interesuje da će čovjeku pomoći ili ne, ali je zato zanima šta može od njega da iskoristi. Evo, ko, da kažemo, oni koji vladaju, šta će, da kažemo. Jer kao što vidimo, i tamo vladaju neki koji vladaju već i 200 godina. I sad kad pogledamo neobičan događaj u Njujorku, tom potpuno gradu koji više nije grad, koji je pravi megalopolis iz nekog Blade Runnera, tada vidimo neobičnu stvar da je Vrhovni sud države Njujork zapravo donio jednu zanimljivu presudu koja ide u korist tužbe Roberta Kennedy-a, Roberta Kennedy-a, skoro sam zaboravio to prezime. Ja mislio sam da svih sve već poslali pod zemlju, nevjerojatno će i ovdje. Ali u svakom slučaju čovjek je dobio na sudu tužbu protiv farmaceutske industrije, koja je otprilike pokazuje da su nas mnogo prevarili, čuj nas. Sve one koji su primili Pfizerovu vakcinu, verovatno Moderninu takođe. Dakle, te vakcine koje su računale sa odnosima u RNK strukturi su dobile svoju presudu da uopšte nisu vakcine. Da li će biti posledice? Pa neće biti. Vidimo da ta vest najavlja neke posledice u Švajcarskoj, vidimo da su neki grdni ljudi učestvovali da bi se to dokazalo. Ali posledice za Ameriku nećemo videti. Nažalost, oni će nastaviti da lažu, ono isto to što su i ranije pričali. Prvo da se pojavila neka bolest koja je u stvari, da kažemo, ubačena, produkovana, proizvedena, a posle toga da se ona leči na taj i takav način, tim i tim sredstvom rock'n'roll farmaceutske celovske grupe Pfizer. Da, stvarno, sve je ono što je nekada bilo zabranjeno, a radilo se kao eksperimenti na ljudima tokom tamo 60-ih, 70-ih. Sve to je danas samo otvoreno i jasno pokazano. Da, dobar, da, mi smo zlikovci, da, mi hoćemo da vas pobijemo, da, i ništa. Masa zapravo ne može da se poveže ni oko čega, osim ako je neko drugi spolja ne poveže.
To vidimo i na beogradskim ulicama. Dakle, tako strašna stvar kao što je masovno trovanje ljudi nekakvim virusom i posle toga pseudolečenje koje potiču iz iste zemlje. Mislim, teško više to nazovem zemljom, to nije ni zemlja, ni imperija, ništa, to je jedna baraba, da kažem. Tu je... Te i... dobro da je... U nekom drugom delu sveta još te činjenice nešto znače. To znače... One treba da znače svim onima koji su potlačeni, a nisu još blombirani, to jest nisu pod dovoljno velikim dejstvom anestezijane, hipnotičke i halucinogene i medijske struje koja nas udara svakog dana. Bože, skoro da nije struje, to su nekakve već unutar struje. Ja? I da vidimo da evo ovo što se dogodilo u Americi, ovo što je Robert Kennedy na neki način pokazao, što je taj sud presudio i tako dalje, kako neće izazvati nikakve posljedice zapravo. I onda kad vidimo da je, kad se setimo zapravo, da kad su Snowden napitali čega se, imali nešto čega se boji, on rekao, pa jedino čega se bojim, to je da se ništa neće desiti, kao što vidimo. I ono što je, i ona istina koju on proizneo, bila je dovoljno daleko da ne dođe do velikog broja ušiju i mozgova. Tako i ovde. Kakve će posledice biti? Vlast neće nakon presude doneti nikakvu osuđujuću odluku. Ako je i donese, niko je neće primenjivati. Svi će se praviti ludi, blesavi i tako dalje. I naravno da neće odgovorni platiti to što su uradili, a da bi, kad bi oni platili, onda bi Amerikanci počeli zdravije da žive. Ima tu čitava jedna priča o njihovom zdravstvu koja je negde oko 1930. Odlučila se više ne bavi prirodom pri lečenju, nego čistom hemijom. I zato su oni narod koji imaju pilulu za sve i pošto imaju pilulu za sve, oni tim pilama veruju, baš kao što veruju svojim mobilnim telefonima, kao što i mi verujemo istima, i nekakvim pilulama takođe. Bar mnogi od nas. I kao što vidimo, stoje kao mirna deca u poslednjem času, šta god da im daju, oni uzimaju. Imaju delove gde pod frackingom, to je pod ovim vađenjem LNG-a, ljudi potpuno umiru od posledica toga što se radi. Imaju ovakve stvari. Imali su odavno takve stvari. Ali Amerika je zemlja u kojoj ni jedan podatak ukoliko nije uvršten u agendu vladajuće klase, ništa ne znači. Kao da ne postoji. Dakle, nije da nešto ne postoji ako nije bilo na medijima, nego nešto ne postoji ukoliko vladajuća klasa to želi da prikrije, da ne pusti u javnost. Često je to dovoljno da prosto nešto, nečemu ne bude dat publicitet. Tako i ovome, to su fabulozne vesti koje više ili manje neće imati nikakve posledice. Šta uopšte za nas danas biva važno? Izolovani pojedinci koji izolovano nastupaju, to više nije individualizam, to je,
tako da kažemo, to je solipsizam, jel? Svako postoji jedino samo za sebe i sve druge veze su mu nekako pobočne. Ono što je nekada krasilo Srbe i o čemu su, makar i u lošem tonu pisali da je, ja, da je beskreno vezan za zajednicu, pretvorilo nas je u nebrigu o zajednici, u individualitete koji sa zajednicom skoro nemaju ništa. Tako da jedino nam ostaju porodice u manjim gradovima i selima koja još, koliko još sela ima, koja još imaju nekakav osjećaj u tom porodičnom smislu, u smislu svojta. Jel? Jer vidimo da ovaj građanski poredak koji je zasnovan na zapadu, koji je od početka bio individualizam, jel? I što bi značilo da je nešto nedeljivo i nepodeljivo, jel? Odnosno taj čovek, jel? Ono što ja obično nazivam subjektivnost. Jel? Ispostavio se i tekako deljiv. Kao što su se ispostavile, kao što se i sam atom, čije je značenje to isto, nedeljiv, ispostavio se da je deljiv i on, i ono što je, na šta je on deljiv, to je takođe dalje deljivo. I čini mi se da kao da nismo došli do te neke jedinice koju bismo svi prihvatili i koja bi onda imala jedinstven značajski smisao za svakoga, ma kakve mogućnosti jezika bilo. To da se svi u svetu slože da je loše ubiti čoveka, ili da, ukoliko su nisko na društvenoj ili pak visoko na društvenoj lestvici, odustanu od takvih stvari, od krađe, od preljube. To je nekakva moguća alternativa, ali dok mi sami ne počnemo da sprovodimo onoliko koliko god možemo alternativno ponašanje, ne možemo ni da očekamo da se nešto drugačije dešava od onoga što vidimo da nam se stvara kao velika iluzija holivudska. Ovog puta više nije holivudska, ovog puta je naučna iluzija, jel? Koja nam na naučan način predstavlja sve te laži, uveravajući nas da laži nisu laži, da laži ne postoje. I dolazimo do nekog momenta u kome je Platon napisao svoju knjigu, svoj dijalog, da kažem. Parmenide. Da sada više ili manje on pokazuje mogućnost jezika. Mogućnost tako da ako se ustvrdi A, dokazuje se ne A, ako se ustvrduje ne A, dokazuje se A. To jest da kako god krenemo u jeziku možemo da izvedemo i neku, da stavimo pod navodnike ipak, istinu i njenu suprotnost. Pođemo li drugim tokom. I sve i da je to priroda jezika takva kako je Platon opisao, mi vidimo da se ta činjenica da je to moguće, pa bio Platon u pravu ili ne, jel? Da je to u svakom slučaju zloupotrebljeno, da umjesto te neke borbe za tu neku odgovarajuću istinu, jel? Odgovarajuću u smislu baš tog latinskog adekvacije, onog što odgovara u stvarnosti rečima, jel? Gde se, da tu nešto biva, jer bez obzira što su velike rečenice, nema sumnje činjenice, kao fiat, neka bude. Tamo gde su zapravo reči oduvek razumevane kao dela, pa neka mi oproste verni ljudi i kada zato što nastavljam sa sasvim skaradnim primerima i kada nekome opsujete majku, vi niste mu nešto rekli, vi ste nešto uradili. I kada na venčanju kažete da, vi niste nešto rekli, vi ste nešto uradili. I nažalost od te snage reči koja je
postojala i u samoj snazi jezika i u institucionalnim činjenicama ovakvim. Uopšte u suštini čoveka da hoće nešto da kaže o nečemu, jel? Nešto što nečemu odgovara, nešto što je istinito, jel? Ne samo da smo ušli u vreme post-istine, koja nema drugi smisla, nego da se poigra ljudskim osjećanjima i natera ih da ne veruju u nešto netačno. Nego smo i sami zbunjeni kada se sa sobom nađemo kao trezvene jedinke. Govor prosto je dobio hiperstrukturisan smisao da bi pravio zapravo o ljudskim glavama haos. Jer mi smo tom govoru izloženi. Možemo mi da ne gledamo televiziju, da ne idemo na društvene mreže, što je vrlo teško, da ne koristimo telefon, što je još teže. Možemo da razgovaramo sa jednom jedinom osobom ili sami sa sobom i dalje ćemo da doživimo to da smo upleteni u celu svetsku igru jezika obeznačavanja stvari. Tako će i ova istina koja je dokazana na sudu kao nešto što bi trebalo da je već adekvacija, odnosno odgovaranje u stvarnosti, da je to zaista tako, biti pretvoreno u jedan papir koji već više nije nikakva stvarnost, nego je samo stvarnost kao papir, a ono što je na papiru, to je njegov sadržaj, postaće opet nešto, da kažemo, isto, jel, nešto što okreneš, obrneš, biva, kako kaže kolega Niče, pusti dašak, prazni gašak, flatus vocis, za koji smo mi zamišljali da je nekakav duh, jel? I onda postanemo cinični i shvatimo, postanemo odvratni materialisti, jer kad nas ne bude na ovom svetu, onda ne treba da bude ni sveta, jel? I tako dalje. I time pokazujemo koliko smo zapali u ovo, u šta ono po čijim smo okriljima, to je zapad, i želi da zapadnemo, Da, evo vidimo, dobro što je Erdogan pobedio, rekao bi se. Na, da, iako je to još nije gotovo. Može će da budu nekakvi neredi, ne znamo, vidjet ćemo posle. Bilo kako, dakle, to odsustvo događaja od onome što događa jeste, a nesumnjivo da ako bismo računali uopšte američke sudove za nekakve ozbiljne sudove, jel? Pa recimo da je ovaj Vrhovni sud države New York ozbiljan, onda je to nekakav ozbiljan događaj, neka stvar koja, naravno, ukoliko čovjek nije dobro obavešten, pada tako reći s neba, i čovjek bi se užasnuo nad tim što se dešava, možda bi, ne znam, rekao svom prijatelju, ako ima prijatelja u današnje vreme, svom komšiji, ako ima komšije danas uopšte. Evo, pogotovo ovde kod nas u gradovima. To je gotovo nestalo. I vidimo da je zapravo došlo do te individualizacije, koja više nije individualizacija, koliko nije više ni atomizacija u tom smislu da smo nedeljivi, nego samo u tom smislu da smo usamljeni pre nešto kao nekakva izolovana monada, a monada kod Leibnica je valjda od uvek izolovana. Takvi da nemamo vrata i prozore, nemaju. Šta više, zatvaramo i vrata i prozore, jel, ono što su nekada bila topla ljudska osjećanja, požrtvovanost, lojalnost i tako dalje, vernost, kako bismo rekli. Danas to se prešlo u neku napravu na kojoj ja sada govorim, koja šalje nešto u saobraćaju, koje tu se postaje neko ništa. Još davno, 80-ih, 70-ih godina, pogotovo 70-ih, dakle još nije bilo mobilnih telefona, već tada su roditelji nekome koji ima 25 godina, već poslednja, da kažemo, nekakva uspomena bili, jel, kad oni sa svojih 16 godina reše, a ovi im pomognu da što pre napuste kuću, da žive sami, pa probaju, ako su iz Njujorka, malo u Njujorku, pa ako ne ide, oni odu u Miami, pa onda probaju tamo 2-3 godine, tada mama i tata su već postaju nešto daleko, što se
nekada ozbiljno plaćalo telefonom, ne baš toliko da se ne može izdržati, ali reda 10-20 dolara ili slično, što uvek znači u Americi, pogotovo u to vreme. Ta onda, ako ne uspemo u Majamiju, mi pređemo u Chicago, ako ne u Chicago, u Houstonu, i tako dalje, u toj predivnoj zemlji mogućnosti. I sa svakim daljim pokušajem tog negde gde se treba uspeti, mi ulažemo sve, odnosno oni, pa i mi, barem ovi koji tamo hrle i poneki odavde, ovde. Uložimo sve u to i onda zaboravljamo ne samo svoje roditelje, nego zaboravljamo i sopstvenu decu. Postaju ili mesto ulaganja ili mesto koga se treba osloboditi, koje je samo, jel tako, na neki način statusno bitno, jel tako. Prema tome, čitava ta priča u kojoj se sada kao iz neba pada ova vest o tome da smo sve vreme samo trovani i lečeni onim što je verovatno otrovno, a nije vakcina, što je, dakle, predmet ove presude, nestaće, o tome gotovo niko ne priča, o ovome sada pričamo, prosto, i to na nivou načelne stvari, ne na nivou detalja, oni ovde nisu bitni, barem ne za mene. Bilo bi zanimljivo čuti od nekoga ko zna više od onoga što se može naći na internetu, barem u ovom trenutku. Ali to pitanje opet za kome bi to značilo, znate, ljudi, iskreno se ljudi krenu i upute da dokazuju, s najboljom voljom da dokazuju neku istinu ili nešto, na kraju ih dočeka zid ćutanja i muk javnosti, tako da čitava njihova dobra volja pada u vodu, a ako su oglašivači, ovi whistleblowers, kao, njihov život, kao i svakoj budali koja reše da digne dva prsta i da kaže da šef nije u pravu, život se pretvori u horor, ostavi ga porodica, izgubi posao, postane siromašan. I ko bi još tu bio za istinu? Pa valjda je bolje da živimo životom gnjide. I mnogi od nas tako žive se, svako od nas, ko nije baš bio totalni individualac, pa sve radio na svoju ruku i o svom trošku, nego se našao u institucijama, kojima je u stvari nemoguće pobeći, šta god da radimo. Nalazi se u toj situaciji potpunog poniženja, u kome se više ne može dići dva prsta, odnosno svi su dovoljno pametni da ne podignu ta dva prsta, onda evo vidimo da neko podigne dva prsta, u ovom slučaju Robert Kennedy, koji naravno nikada neće dobiti kandidaturu demokratske stranke SAD, kome bi bolje bilo da proba kao samostalni kandidat, ali koga će kao i njegove rođake ubiti ukoliko proba bilo šta van sistema, koji, eto, kao i Bernie Sanders na neki način pokušava da nekakvim delima ukaže na nešto što je oko njih, vidimo da je osvestio mnoge koji su u toj, kako da kažemo, pa to nije partija, to je, ne znamo više ništa, privatna organizacija neka, da je poginulo 300.000 Ukrajinaca do, ne znam, kad je on to rekao, pre dve nedelje možda ili tako nešto. Dok su članovi upravo te organizacije i mnogi drugi živjeli u uverenju kako je. Verovatno suprotno. Tako da nastavljamo da živimo u ovom relativizmu koji je oko nas i ukoliko se ne složimo na bilo kakav način oko nekakvih predmeta vere, koji moraju biti konzistentni i otvarati pogled na svet, neće nam biti mnogo bolje, bit će nam samo gore u tom slučaju.
i ostaćemo iza gvozdene zavese pod uticajem te iste obmane. Mislit ćemo da smo jako pametni, ali ćemo više nedelje izgubiti svoj značaj čim budemo pali. Koji ovo da glupe glave ne razmišljaju o tome da moramo da ostanemo na nogama. Oni žive svoj ler života i istorije i misle da, da su dovoljno vredni toga da pošalju čitav narod u smrt. U trenucima kad to nije moguće. Da. I da se negde zabiju u mišju rupu u trenucima kad je to moguće. Neka bude još ljudi kao što je ovaj Siroti Kennedy, ovaj koji uspevaju ovakve stvari. Možda im se treba diviti, iako je to zapravo potpuno besmisleno. Ništa se neće time dobiti. Ali bez njih ne možemo i to je ono što je paradoksalno u svemu. Baš bez tih takvih budala. Bez onih idiota koji zovu whistleblower i bez ovih naših idiota koji, eto, dignu dva prsta i postave pitanje. A da nije slučajno car gol, onda nastradaju ili kaže, ili nauče lekciju pa kažu jao, nisam ja tako mislio. Kako bilo da bilo protiv tog relativizma se treba ujedinjavati.